Koji je danas dan? Danas je 29. mart. Evo, 29. marta. Bez vetra ištam pušta zmaja. Ajmo. To. Vidi. Uspeo si. Tako. Dobro, to je niskoletač. Izbori se s njim. Dobro je, odlično. Pade. A iza je mesec. Ajde. Pokušaj ponovo. Sad ćeš biti na YouTube-u. Puštač zmajeva. Evo na tu stranu. Na koju stranu? Gdje? Hoćete nam se predstaviti? Što? Eto, ajmo! Sad malo duva, da? Sad malo pirućkao, sve ti mi ja zima. Ali treba da ga digne negde visoko, jel? Da bi on sam. Samo da se ne zaglavi težice. Drugi pokušaj bezuspešan. Sad će treći. Ajde vidimo šta ima sa one strane. Njive. Tu je neka kuća i... Hotel Promaja i zalazak sunca. Da. I debeljača tamo u daljini. Ti nećeš da se snimu. Sad je vetar. Opa. Šta? Ko ste vi? Šta radite na njivi? Ajde. To. I uopšte ne može radi. Pašće. Ne može da uhvati taj talas. Šta se desilo? Bog ti već pada mrak. Ajde imamo pitati. Tako naglo ono. Srpka, ne? Puna je memorija. Samo imam 4 minuta za snimati. Ajde! Malo barem duni. Ko? Ćemo da uradimo posle da me registruješ na YouTube. Aha, da probamo. A jel imaš otvoren nalog na onom drugom? Da, na Google. I? Pokušavamo još ili ne? Pa malo. Još 5-6 puta. Na koju ćeš stranu? Pa na tu moram. Ajde. 3, 4, sad! Dobro je! Pazi da ne padneš. Dobro je, ide. Sad je vetar. I? Za ovo ne smije ni slab da bude, ne smije ni prejak, jer će da ga podsjeti. Hoćemo opet? Ajde, evo ga, sad je duno. Sad ako ne poleti, neće ništa. I koliko onda možeš visoko da ga baciš? Samo da uspije. Pa da onda kad ga digne gore, onda nema šta, jel? On samo zatežeš. Posle. Ja mislim da sam te dosta snimao. Kraj. Sad